Šta je bilo, dečko? Mogu ili ne mogu? Ne, moram. A? Pa ne mogu da ozgo slikam tim. Dečko, otvori mi, treba da slikam tim. Marko! Marko! Idi kaži Lazi, ovi mi ne daju da uđem unutra, treba mi da slikam tim. Dečko, a ko je zabranio da ne mogu da uđem? Halo? Halo, ko ti je naredio da ne mogu da stepim? Dajte mi marker da učem kao fotoreporter da snimim tim. Marko! Daj bre, vidi tamo. Gospodine, hoćete da mi kažete zbog čega ne mogu da uđem? Dajte mi marker, ja sam fotoreporter i mogu da uđem. A na tribinama sam novinar iz Veštača, a ovde sam sad reporter. Recite mi ko je zabranio, da znam.